Sertifikati o dodeli bespovratnih sredstava Kraljevine Norveške svečano su uručeni lokalnim samoupravama, čime je počelo sprovođenje projekata vrednih 840.000 evra za unapređenje infrastrukture i stručnih obuka u skladu sa lokalnim akcionim planovima za zapošljavanje u okviru projekta Norveška za vas, Srbija. Kraljevina Norveška podržava razvoj lokalne infrastrukture i zapošljavanje ranjivih grupa, a lokalne samouprave treba da koriste svaku dostupnu pomoć kako bi dobili finansijsku i ekspertsku podršku za bolji život građana, rekao je Zoran Kasalović, državni sekretar u Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave. Infrastrukturni projekti, čija će implementacija trajati do maja 2020. godine, poboljšaće funkcionisanje objekata za zdravstvenu i socijalnu zaštitu, obrazovanje, kulturu i sport, a obuhvatit će i izgradnju kanalizacione mreže. Projekti će biti sprovedeni u Babušnici, Beloj Palanci, Beloj Crkvi, Vladičinom Hanu, Golubcu, Knjaževcu, Kučevu i Surdulici. Kraljevina Norveška izdvojila je 780.000 evra za sprovođenje ovih aktivnosti, dok će opštine obezbediti učešće od ukupno 297.000 evra. Suština projekta Norveška za vas, Srbija, je da omogući bolji život stanovnicima manje razvijenih opština. Podržavamo opštine da ostvare svoje potencijale i verujemo da ćemo sa nacionalnim partnerima i UNOPS-om uspeti da unapredimo živote građana u ovim krajevima, rekao je ambasador Kraljevine Norveške u Srbiji Arne Sanes Bjornstad. Prema projektima za povećanje zapošljivosti, opštine Aleksinac, Babušnica, Bela Palanka, Mionica, Sjenica i Trgovište dobit će podršku za sprovođenje različitih vrsta obuka u javnom i privatnom sektoru za 102 osobe, nakon čega će njih 50 dobiti posao. Podrška je usmerena na teže zapošljive grupe stanovništva, mlade do 30 godina, osobe sa nižim nivom obrazovanja, Rome, starije od 50 godina i dugoročno nezaposlene. Za ove aktivnosti Kraljevina Norveška izdvojila je 60.000 evra, dok će opštine obezbediti učešće od ukupno 16.500 evra.